spoj Evrope i Azije, Istanbul, jedan veoma pet-friendly grad. Ekipa emisije Pet Friendly vam predstavlja 100. Jubilarnu epizodu iz ovog prelepog grada. I u ovoj epizodi ćemo vam predstaviti jednog novobeograđanina, kućnog ljubimca sa 4 noge po imenom Ole. Kao i uvek, zahvaljujemo se našim prijateljima emisije Huseu, modnom studiju Incognito i Akademije Purity. Uživajte u narednim minutima. Nikako najveće zadovoljstvo pri pravljenju ovih naših emisija pod nazivom Pet Friendly je kada imamo u gostima, kao što ćete sada vidjeti, jednog divnog dečka koji je mladić, ali boga mi ima i veliki broj godina. Prvo sa njegovim vlasnikom, pozdrav! Pozdrav! Ajmo kratko da predstavimo ovog mladića. Ovo je Ole. Zlatni retriver, ovo je njegova 16. godina, rođen je u maju 2003. i trenutno prema našim saznanjima je najstariji, da kažemo, momak u kraju. Ne samo momak, ljudi koji imaju dve noge, ne znam da je neko stariji od njega. Pa da, boga mi, sada kad gledamo u nekoj retrospektivi, kada setimo šta smo sve prošli sa njim, još od kad je on bio mali, ko je sve prošao od njegovom životu, koga je sve nadživeo, ne samo od pasa, nego i ljudi, stvarno shvatimo koliki je ovo uspeh, da je on doživeo velike godine i da će doživjeti Bože zdravlja još više. A kad je on došao kod vas, na koji način ste ga kupili, udomili, dobili? Mi smo saznali da postoji odgajivačnica u Vršcu, koja nažalost više ne radi, i pa smo hteli neke mirnije rase i onda smo se zainteresovali labrador ili retriver. Na kraju smo se odlučili ipak za retrivera. I našli smo ga, recimo da smo čuli za tu gajočnicu krajem 2002. i već 2003. kada je imao mesec dana smo otišli da ga posetimo i izabrali smo se, sećam se ko juče, imao je mali kao narandžasti končić oko vrata i tako sam ga prepoznao, imao malo veću glavu od ostalih. Lavonja naš. I tad smo ga izabrali, a sa 3 meseca već je postao član naše porodice i od tad traje ova priča. Dakle, on je naš Banaćanin Lala, koji je, to svoj život provodi u Sremu, u Novom Beogradu. da, bukvalno. Mada često, zato što mi baka sada već pokojni deda žive u Vrstu, tako da često posećuje rodni kraj, tako da pokušavamo da ne bude previše nostalgičan, malo da se seti kako je u rodnom kraju. Jel Ole voli da pliva? Obožava, samo to je godinama bilo, što kako su više prolazile godine, tako on sve manje plivao. Sada je to kao stariji ljudi, ulazak u bazen do pojasa i tu stane, malo čisto da se osveži. Ali ranije godina, da, voleo da pliva i to je velike distance prelazio, tako da sada je to samo neko minimalno čisto osvežavanje, nema više onog plivanja kao što je nekad bilo. A sad kad smo dolazili na ovo mesto snimanja, Ole ima tačno utabane staze kuda hoda, malo ako se skrene. Da, malo da se skrene sa puta, to se zaustavlja, ceo sistem staje i mora da se pomera ili njegova ruta, ili ja da se prilagodim njemu, ili on meni, ali pre će biti ovo prvo da se ja prilagodim njemu nekako, zato što ipak stari imaju prednost. Video sam, ovako gledajući Oleta, tebe i tvog oca, da baš imate veliki nivo tolerancije prema njemu, polako hodate. Pa da, ali moram reći da je to od kad je on ostari. Kad je on bio mlađi pas, on je stvarno, ne mogu da kažem, i mi smo održali neku disciplinu, ali s druge strane on je jako bio poslušan pas. Retriveri su stvarno savršeni psi, kako za vaspitanje, tako i za po kući, i stvarno je bio super kad je bio mlađi, ali kako je ostario, nekako nama tolerancija se više raste i onda se mi prilagođavamo njemu. Znate, što on stariji, više se prilagođavamo, zato što on čak i da hoće, mi par puta vidimo da on ima želju da dođe brže ili da posluši to, ali nekako ne može. Postoji stav kada je on
3-4 godine i izgubio sluh skoro potpuno, tako da se nekako rukama i pantomimom sad snalazimo, on pokušava, pametan je, on i dalje uspeva da se nekako snalazi, ali sve to mora sporo i postepeno. Ali određeni polni žar kod njega je ostao, tako? kako ne. U slučaju da se pojavi neka ženka sa teranjem, nema više ruta. Onda može promena pravca kako god, kuda god išla. Dakle, iako je otprilike 100-godišnjak... Nema. To mu je u genima. To će ostati do kraja. Dok je god ovde, ja mislim da će on juriti ženki. Kakav je ovo mladosti bio prema drugim kucama, mužecima, ženkama? Bio je super. Voleo da se igra. Mada to je zanimljivo. Određene rase su volele njega. Naprimer, danske doge su ga obožavale, a naprimer sa Rottweilerima imao onako, pa da kažemo, onako hladan odnos dosta. A zanimljivo je, naprimer, mada to sam primetio kod 90% retrivera se međusobno nije da se ne vole, pošto oni nisu rasa koja je agresivna, ali se izbjegavaju. On, naprimer, mogu na prste ruke da napravim retrivera s kojima se baš igrao. Ali u suštini, kad je bio mlađi, voleo pse da se igra, ali uglavnom veće pse. Manji psi nekako su bili uvijek prebrzi za njega i nekako ih nije shvatao ozbiljno, da kažem. Kako je bio sa... Bila nam je ovdje jedna belgijska ovčarka Malinoa? Bio je dobar. Tokom jednog vremena, ali onda nekako postepeno svako se svojoj generaciji prilagodi, svako sa svojom generacijom počne. Nekako kako je njegova generacija počela da odlazi, on je sve slabije sa psima koji su mlađi od njega se igrao. Ole je bio u mladosti, naravno i na nekim takmičenjima, probao je, video je kako to izgleda, to je svi zajedno ste videli. Da, probao je, jedno smo išli na sajam, ali ja mislim da on tad je imao i nepunih godinu dana i završilo se tako što su ga i dobio, da kažemo, pozitivne ocene, ali sve se na tome završilo, rekli su da se super razvija, ali nekako on je tad bio onako poluistraumiran i mi nismo imali neke ambicije da sad nešto njega vodamo po izložbama i onda smo nekako prekinuli s tim, nam je bilo bitno da se on razvio okej i evo, rezultati možete da vidite sami, on je dalje odličnog zdravlja. Kakav je Ole u mladosti bio kada je ostao sam kod kuće? Super, stvarno, to ne možemo da se požalimo, čak je mala anegdota kad je došao obično psi, kad ih odvedete od majke, od okota, oni su onako ili cvile ili prave neku galamu ili ne. On je otišao na terasu, on prva dva dana nije hteo da se pomeri sa naše terase, nije zvuk pustio. Mi smo se plašili, moja majka se plašila da nešto nije u redu s njim, pošto jedva je vodu hteo da pije, ali nekako privikao se. A što se tiče tog ostavljanja samog u stanu, grickanje to ništa. Spava, eventualno popije vodu i to je to. Nikakvi problemi, nikad ništa. Zaista po tom pitanju je bio uvek više nego dobar. Mada prvi godinu dana jako smo se trudili, angažovali smo se svi članovi familije. Čak i tu imam baku u bloku 23, par bloka odavde. Ona je bila tu dok bi ja bio u školi, ona bi čuvala njega. Tako da smo gledali na početku, barem da ne ostane sam, a onda se vremenom navikao. Dakle, ovo je ne prvi problem, može da ga čuva i uži članovi porodice, i širi članovi porodice, i kolege, prijatelji. Ma da, on je baš onako pas pun ljubavi, nekako i sad kako se sve manje igra sa psima, u stvari kako se uopšte više ne igra sa psima, tako je sa ljudima sve bolje. Samo mu treba pažnja i može sa svima, zaista, pas za primjer, nije što je moj, ali zaista dobar je. Definitivno, ovo je najmirnija kuca do sad, evo za ovih 5 godina snimanja. Evo, kako si ga postavio, on se ne pomera. Da, to je njegov zaštitni znak, pogotovo kad se sedne, on neće da se pomeri, sedne tu gde je gazda i čeka znak da se krene dalje. Sad, teško je planirati šta, kako, ali je veoma bitno da je on odličnog zdravlja. Da, on je odličnog zdravlja, da. U zadnjih godine dana, evo, verite mi da sam za 5 dinara dobio za svako pitanje koliko ima godina ima, ali je star i znači sad bi imao para da kupim neka nova kola. Tako da on je odlično, nismo planirali ništa posle zato što se držimo toga. Dok je on u ovakvom stanju, mislimo da nema smisla planirati dalje. A kad dođe vreme da se rastavimo, onda ćemo da vidimo šta dalje. A reci mi, molim te, je li ti on prvi pas?
Da, da, prvi pas. Prvi pas nekako je bila žarka želja i moja, a i otac isto kao mali žele da ima psa, nikad nije imao tu priliku i privilegiju, nekako smo mi odlučili i nekako od uvek smo želeli psa. Ja sam voleo pse kad sam bio mali, inače volim životinje, ali pogotovo za pse sam bio vezan. I od tad smo mi odlučili da imamo psa i onda kad sam malo više porastao, kad sam mogao da imam neke obaveze u životu osim škole, onda smo odlučili da je vreme za psa. Jedino je počelo u zadnje vreme, kako godine čine svoje, polako je počelo da se pojavlja katarakta, pogotovo na desnom oku. Smeta mu, na primjer, ne toliko mrak, mrkvi, tu se čak i snalazi, ali na primjer jako sunce. Kod jakog sunca vidljivost mu jako smanjena i onda on gleda da sam ja što bliže. I moramo da pazimo ako se odaljimo, pošto u ovo vreme mobilnih telefona često se desi da i mi zalutamo i onda on ostane pozadi i izgubi se nekako, ne zna gde sam, tako da mora stalno da se bude na oprezu, mora da budem u nekom krugu od recimo 3-4 metra, da bi bilo za svaki slučaj da on ne ode negde. Je li nam ovo išao negde na more, na planinu, negde na skijanje? Pa nikad nije išao na more, ali zato je par puta išao na planinu, pogotovo voleo planina kao što je, na primjer, Tarara, jezero Zauvine, dok još nije se desilo. To što se desilo sa, išao je, na primjer, na Zauvine, uživao je tamo i također mislim da je vrlo topljeno u njegovom zdravlju, to što svake godine, nadam se da će tako biti i ove, baka ode, imamo plac blizu Kragujevca, imamo kuću, gde oni odu po 2 meseca, on se tamo potpuno regeneriše, potpuno drugačiji pas, mislim, smrša, ali nekako u lepom smislu da dobije više i na mišićnoj masi i nekako baš se probudi neki njegov instinkt, na primjer, tamo čak kad je u dvorištu, on, na primjer, laje kad neko dolazi, ali laje da pozdravi, to se u stanu nikad nije desilo, nikad, ništa. Tako da ja mislim da je to jedna od tajni njegove dugovečnosti, to upravo što ide svake godine tamo na plac i mislim da eto, to su njegove te vanbeogradske aktivnosti. Otvoreni prostor čini čuda. Evo, za gledalce, mogli bi, jel tako, i da preporučimo... mogli bi, jel tako, i da preporučimo našim gledalcima uopšte retrivere kao rasu? Da, divni su za kuću, pogotovo ako nemate vremena, ako imate malu decu, ako ste čak i novi. Ako vam je prvi pas u kinologiji, zaista treba uzeti retrivera. Stvarno, naše iskustva su odlična, zaista. Pogotovo što je mi prvi pas, tako da znam kako vam je, ako vam je prvi pas. Da. Naročito ako je mužjak. Naročito ako je mužjak, a boga mi i sa ženkama se ima problem. I to sam čuo svašta, verujte. Evo, vidjeli ste. Dakle, možda neki sledeći vaš pas bude upravo retriver i možda doživi ovako jednu duboku, duboku i lepu starost kao što je doživeo Ole, dakle nekih stotinak ljudskih godina. Puno ti hvala na svim ovim informacijama. Hvala vama puno. Evo, zvanično najlepši šarplaninac u Evropi, a boga mi i u svetu, a to ćemo sad objasniti zašto. Pored nas je Dragan. Pozdrav, Dragane. Pozdrav, Gorane. Drago mi je da se vidimo, da smo u ovom lepom ambijentu na Novom Beogradu i da ćemo danas raditi emisiju. Evo ovako, znači, Mili je pored nas, ajde da se pohvalimo šta je on to osvojio pre izvesnog vremena u Austriji. Pa, pored nas je Mili, on je trenutno na 4 godine star. U Austriji je pre 2 nedelje bio evropski prvak i prvak rase u svojoj rasi, čime je on definitivno najlepši šarplaninac u Evropi u ovom trenutku. Ali ono što smo rekli u najavi, realno on je trenutno najlepši šarplaninac u svetu, s obzirom da su evropski šarplaninci realno najlepši i mnogo kvalitetniji nego na drugim kontinentima.
Pa ja bih se složio sa time, da trenutno su šarplenci najlepši u Evropi, samim tim ako je najbolji u Evropi, onda je najbolji u svetu, to jest najlepši. Tako da do sledeće neke evropske i svetske on će nositi tu titulu najlepšeg psa Evrope, odnosno sveta. Dragane, ukratko, koliko se godina baviš šarplenicima pre svega? Šarplenicima 18 godina. Znači, to je negde od aprila 2001. godine, sad u aprilu je bilo punih 18 godina i moj prvi pas je ujedno Milije pradeda, tako da ta tradicija već traje punih 18 godina. Da gledamo samo za ove koji ne znaju, da objasnimo, dakle, to je zvanično se zove jugoslovenski ovčarski pas, šarplaninac, i mi delimo, tako, sa? Sa Makedonijom. Vlasništvo što je, znači, pola naše, pola Makedonija, domicilne zemlje smo i jedna i druga, u suštini jugoslovenski, ali bi trebalo da bude srpsko-makedonski ili makedonsko-srpski, kako bi ga definisali, nije to, je stvar već dogovora. Jugoslovenski po državi u kojoj je nastao, Jugoslavija, ali nje više nema, tako da realno neko bi bilo srpsko-makedonsko ovčarski pas šarplaninac, ili samo ovčarski pas šarplaninac je nešto što bi bilo možda i najrealnije rešenje. Na ovom evropskom prvenstvu u Austriji bilo je šarplaninaca iz Makedonije. Da, bilo je šarplaninaca iz Makedonije, oni su imali jako dobre rezultate u mlađim kategorijama. Mladi evropski prvak je iz Makedonije, mlada evropska prvakinja takođe iz Makedonije, Ženka, to je evropska prvakinja iz Makedonije, samo je u Hrvatskoj trenutno, tako da su ti psi isto imali jako dobre rezultate. Znači, Srbija i Makedonija su i tu ponele, u stvari, titulu da nose najlepše šarplanince da imaju trenutno. Tako da. Ali Mili je naš i on je evropski prvak. Ajmo kratko da predstavimo Milog. Pa on je, kao što sam rekao, već 3 godine je star. Njegova mama, njegovi preci su generalno bili moji psi, znači to je već on je neka četvrta generacija mojih pasa. Njegov tata je iz Kule, takođe jedan poznati pas, i on u svom poreklu ima nekih mojih pasa, tako da Mili je spoj nekih mojih starijih pasa, nekih koje sam gajio do skoro. Oni više nisu živi, nažalost, ali generalno to su neki psi koji su u prethodnih 15 godina bili možda i najpoznatiji psi u ovoj rasi, koji su i ovoj rasi najviše dali, najviše pasa ostavili, i on je sad došao kao jedan sklop svega toga, i eto, to se dalo kroz ove rezultate koje trenutno imamo. Šta misliš, šta je njega izdvojilo u odnosu na ostale pse da je on postao evropski prvak? Ono što njega u suštini najviše izdvojilo je njegovo ponašanje u ringu. Znači, on na prvu kad uđe već sudijama, da kažem, bode oči, zato što ima to ponašanje, tako je slobodan i u ponašanju, dominantan, i onda drugo veliki je pas. Znači, na prvu se vidi da ima već nekih kvaliteta, a onda još kad krene da trči, onda je već to ovako delo impresivno u odnosu na druge pse, i to je ono gde on najviše pobjeda nosi, a pritom je i tipičan pas sa svojim izgledom, glavom, repom, dlakom, u svemu odgovara standardu šarplaninca, i samim tim on je, u sredini, ceo paket, da kažem, znači i ponašanja i izgleda eksterijernog i svega što treba da ima jedan pas, da kažemo, šampion. Kako je on uspeo, evo sad, evo juli mesec skoro, kako je uspeo da sačuva ovako lepu dlaku? Znamo da i na takmičenjima, kada dolaze na evropska takmičenja i na neka druga takmičenja, u ovo vreme šarplaninci nemaju tako kvalitetnu dlaku. Pa dobro, to je... Aj, sam mogu da kažem da je nešto posebno, nismo mi ništa radili posebno, mi smo ga samo čuvali, znači bukvalno od toga, od velike toplote, od velikog uticaja sunca i svega, bukvalno je, znači, bio sklonjen od svega toga, šetnje specijalno ujutru i uveče, ne po jakom suncu, nismo, znači, neka posebna kozmetika, ali čisto dobra ishrana preko toga, određeni vitamini, i on je, eto, u junu mesecu bio u sasvim solidnoj formi za evropsku izložbu, za razliku od drugih pasa koji generalno su bez dlake. Ali to je opet greška njihovih vlasnika, da ih isforsiraju u nekom periodu tipa od marta do maja, a onda on kad dođe u junu mesecu, on nema dlake. Onda ako se desi da je izložba u junu mesecu, onda ti psi dođu bukvalno bez dlake na izložbu, i onda je njegova prednost u startu u odnosu na njih i sa te strane. Da spomenemo i njegovog hendlera na ovom evropskom prvenstvu? Naravno, Vladimir Bursać, ne samo na evropskom prvenstvu, on ga je hendlovao gotovo cele sezone, od februara su krenuli, i to jeste bio neki naš plan, da mi vremenom dižemo formu njegovu. Krenuli smo od Budimpešte, pa išli smo i u Sofiju, išli smo u, ne znam, Crnu Goru, svuda,
I onda smo tempirali formu za jun mesec, da oni tu budu najbolji. Stvarno su bili najbolji u Velsu, u Austriji su ubedljivo i najbolji njegov handling i prezentacija, što je i normalno, posle svih tih, da kažemo, treninga pre toga. Na kraju smo dali to što je trebalo i stvarno ja bih se Vladimiru zahvalio na svemu što je radio, ne samo i handling, on ga je pripremao za određene izložbe i dlaku sređivo i sve što je trebalo, uz to i šetao kad ja nisam tu, tako da stvarno jedan veliki, veliki trud je dao da on, da Milin bude evropski šampion. Jedna mala digresija, da samo gledalcima skrenemo pažnju da su šarplaninci se koristili kod vojske još za vreme kraljevine Srbije, to je kraljevine Jugoslavije, pa kasnije. Da, to je tačno. Mislim, prva parada sa šarplanincima, vojna parada, je bila 1929. godine u Nišu. I već su u to vreme ti psi donošeni sa planine u kasarne i sa njima je već rađena neka selekcija i to je trajalo do Drugog svetskog rata. I onda se nakon svetskog rata ta tradicija nastavila i generalno psi su bili sve bolji i bolji, to je rezultiralo da je 1957. godine osnovan centar za obuku pasa u Nišu, gde je i dan danas šarplaninac glavna rasa. Znači, čak jedno vreme bilo i 800 pasa u tom centru i iz tog centra je onda po celoj Jugoslaviji su išli ti psi, bukvalno u Sloveniju, u Hrvatsku, u Makedoniju i ti psi stvoreni u Nišu, u stvari su osnov ove rase šarplaninac i dan danas, kad sve sagledamo. Da isto kažemo gledaocima, ovi koji ne znaju, standard rase je napisan kada i ko je napisao taj standard? Zvanični standard je usvojen 1957. godine i napisao ga je profesor dr. Slobodan Pavlović, najveće ime srpske kinologije, čovjek koji je bio predsjednik komisije FCI-a za donošenje standarda i u to vreme taj standard je bio, mislim, broj 41, ako znamo da su engleske rase prvih 40, a naš šarplaninac je 41. To je znači ipak jedna velika stvar za nas. I standard je stvarno jako dobar i dan danas, tim što bi ga trebalo u nekim stvarima, da kažem, dopuniti, da se definišu neke stvari, možda kroz neki komentar standarda ili eventualno dopunu standarda. Evo u ovoj 100. jubilarnoj emisiji, naš deki Husin, nutricionista, pored nas, pričamo o grumiranju maca. Ćao deki! Ćao, pozdrav vama i vašim pratijacima. Nismo davno neku temu o macama dotakli i evo u ovoj 100. stvarno je prilika da pređemo jednu temu, s obzirom da i mi iz Husea uglavnom imamo vlasnike pasa, a manje vlasnike maca. Danas ćemo obraditi temu kako da vlasnici održavaju dlaku kod mace i na šta da obrate pažnju. U stvari, tu je negde se uvek provlači kroz tu tematiku održavanja dlake i samo zdravlje mace, što je u stvari ključno za naše ljubimce, da oni budu zdravi i da žive što duže. Dobro, šta znači vlasnici kućnih ljubimaca, šta bi trebalo da rade, da li nešto sami ili da ih vode baš kod grumera? Pa jedno i drugo je poželjno u principu, ako to vlasnik zna i sam da radi, onda taj odlazak od grumera može i da produži ili da ga izbegne i da i pritom prištedi malo novca. To održavanje, odnosno grumiranje maca, iščišljavanje, četkanje, potpomaže i macama, jer znamo da mace same se čiste, ali im češljajući, pogotovo one sa dugom dlakom, olakšavamo onaj problem gde mace najčešće imaju problem kada se čiste, unose dlaku u organizam, u stomak, onda i prirodnim putem oni to izbacuju. Međutim, mace često naprave problem i to onda ispovraćaju. To nadražuje i sam želudac i stomak, a često bude mučno i par dana maca to izbacuje. Postoje suplementi i ukuseo koji se zove cat malt, koje oblaže želudac i potpomaže da maca to prirodnim putem izbaci. Takođe toga imaju Huse hrani, ali kažem, da bi to smanjili na neki minimum, četkajući i grumirajući macu, oslobađamo macu tog viška, te dlake i te u stvari mrtve dlake i samim tim smanjujemo taj problem. Ono što je takođe interesantno, da mačiće kad se odmah maca okoti, ona ih liže i čisti. I time se ostvaruje ta veza majke
i malih maca, odnosno dece, a mi grumirajući u stvari zamenjujemo taj ulogu tu majke i ostvarujemo taj odnos bliži i bliski sa svojim kućnim ljubimcem. Da bi dlaka kod kućnih ljubimaca, naravno i kod maca, bila dobra, veoma je bitna, ako ne i presudna, ishrana, to je način ishrane. Tako je. Dve su ključne stvari uopšte u zdravlju, pa i u dobro koži i dlaci kod maca i kod kuca. To je, jedno je genetika, dobra genetika, a drugo je kvalitetna hrana. Niti dobru genetiku možemo nadomestiti kvalitetnom hranom, niti dobrom hranom možemo nadomestiti lošu genetiku. Znači, to sve kada se spoji, ta dva faktora, dobijamo zdravog, lepog, dugovečnog kućnog ljubimca koji nema tih nekih zdravstvenih problema, da tako kažem, ali hrana svakako mora da bude kvalitetna. Mislim, kada bih rekao, poredići sa Huseom, postoji na tržištu dosta dobrih kvalitetnih hrana, ali uvijek je savjet vlasnicima: gledajte deklaraciju, poredite deklaracije, zato što deklaracija je nešto što proizvođač sam mora da navede ono što jeste tako, pogotovo ako se te hrana uvozi iz Evropske unije ili iz inostranstva, gdje su striktni uslovi te deklaracije, i vi prosto tu sami procenite da ne može da bude negdje više manje mesa, a da košta više ili manje. Znači, zna se, kada imate kvalitet morate i da ga platite, ali to vas mnogo manje košta nego kasnije da dajete pare veterinaru. Ova emisija sve nešto u znaku 100-godišnjaka, 100-godišnjakinja. Baš smo pre neki dan pravili jednu priču sa jednom macom koja je dugoveč, ima mnogo godina, blizu 100 godina, i koja koristi Huse hranu. Tako je, najstarija maca na svetu, živi u Velikoj Britaniji, zove se Eddie i hrani se Huse hranu. To je interesantna stvar. Deki, gdje možemo Huse hranu da naručimo? Je li to preko Facebooka može ili preko Instagrama? Pa i na Facebooku i na Instagramu postoje profili Huse Čukarice Novi Beograd, možete tamo slobodno da nam pišete. Naravno, huse.com je sajt, možete da odete do sajta, da pogledate telefone, a možete da pišete Pet Friendly-u, oni će vas uputiti na Huse, i sve što vam treba generalno o hrani Huse možete naći na sajtu, tako je najlakše, da tamo imaju cene, imaju pakovanje, imaju sastav, možete da pogledate pre nego što poručite da uporedite sa nekom hranom. E, da napomenemo, Huse, da se prodaje isključivo ličnom dostavom i da je dostava besplatna. Tako je. Huse se prodaje već sada 32 godine u 50 zemalja sveta. Svuda je besplatna dostava, ne prodaje se nigde u svetu u pet shopu, nema otvaranja džakova, nema razmere. Dobijete, jedna je fabrika za ceo svet, što je jako bitno, znači uvijek je ista sirovina. Ista sirovina je i u Britaniji, i u Nemačkoj, i u Portugaliji, i u Francuskoj, i u Americi, i u Srbiji. Deki, puno hvala na svim ovim informacijama. Hvala vama, vidimo se. To bi bilo sve što smo vam pripremili ovoga puta. Kao i uvek, zahvaljujemo se našim prijateljima emisije Huseu, Modnom studiju Incognito i Akademiji Purity. Nadamo se da ste uživali u ovoj epizodi i vidimo se u narednoj. Pozdrav iz Istanbula!